Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Moje ime je Pro Gaming. Danas snimamo nešto. Da, nešto, htio sam samo ovakvu kameru nešto. I da onako nešto radimo, ne znam, nije sam. Danas radimo 5 stvari koje mrzim, koje ja mislim u svojoj glavi. Sada ću vam to pokazati. Lupam se cipelom po glavi. Stalno govorim znači. Pa ovo znači da sam ja šupak. 4. stvar, pravim se ko da sam Ronaldo. Haha. Stvar, uvijek mislim da ću pobijediti u igrici. Ali to, ne, da izgubio sam šinu. Isuse Bože. Isuse. To je to što se tiče ove epizode. Hvala što ste pogledali ovaj video i vidim se vrlo uskoro. Čekaj. Ostavite like, share i komentar like. Drugi put da sam rekao like.